emisiju. Pa čekaj, uradila se nešto, stojiš iza svojih dela, imaš svoj stav, kakav takav, pokaži se. Pa ja sad... se ja pokazam svakoj emisiju i pa ne znam šta ti je frka. Pa ne znam šta ti je frka od emisije. A to je moj lični problem, kao što je vama lični problem. Kad vas Darko pita kako ste da odgovorite da vam je jako teško. Da znam da ti je baš frka to. Ja, na primjer, ne dođem i ne kažem jako mi je teško, no kažem dobro sam i nosim se onako kako hoću. Pa ako mi dođe za 10 minuta da plačem, plakaću. A kako ja dođem? Svako se nosi sa svojim problemom kako mu hoće. A ti gledaš i kako ja odgovaram na pitanja. Kao što vi gledate meni, pa mi pecate i izvućete reči. Pa, nije ništa loše. Kako da radim? Reci mi ti kako da ja kažem. Ne, nego vi meni treba, pošto vi meni... Ne, kako ja da uradim, nauči me, molim te. Ne, Ana, prvo, pošto ste vi meni se obratili, kako je meni teško, ja to obraćam u emisiji, kažem neko, djosta, teško mi je, naravno, mi je teško. Ne znam, ja sam se ja u tvoje izlaganje mešala sad razgovaram. Sad ste se umješali da ja nemam pravo da kažem da mi je teško. Ja imam pravo da kažem. Mene je Darko postavio pitanje. Tako je. Koje je glasilo kako? To možete da pitate Darka. Ne, ja si ga zapamtila. Ne, nego ćete da pitate Darka. Ja znam koje su u pitanje, da se ja često iščuđevam kada ona za crnim stolom kaže kako je njoj teško. Pa sam ja sada, naravno, da mi je nenormalno da ona u ovoj situaciji imaš ljubav, imaš čoveka koga si odabrala, čovek je odabrao tebe, volite se, radite sve što radite. Ja sam ovdje došla potpuno sama. Ne znam šta ti je, devojko, teško. Koji problem ti imaš? A ja ne znam zašto vi imate... Ne odgovori mi na pitanje. Naravno da vam neću odgovoriti. Pa šta ti je teško? Što bi ja vam odgovorila na pitanje? Što se vi pitate uopšte kako je meni i da li je meni teško? Ja tako isto imam pravo da uzvratim kada vi kažete da ste onako. Zašto bi vama bilo onako kad ste se otarasili onakvog čoveka o kakvom ste pričali? Dobro. Ja bih to sa njim. Važi? Važi, ali onda kada vi meni pitate, ja imam pravo da vam odgovorim. Tako je. Tako da to je to, Darko. Iščuđavam se i dalje stojim iza toga, ali mi je čudno. Prosto imaš sve ovde si. Imaš da spavaš, jedeš, piješ se, imaš ljubav svog života, nemaš nikakve probleme napolju, ne znam... Dobro, Ana, to sve jeste, to sve stoji što kažeš, ali zar ne misliš da je njoj stresno da se, na primjer, suočava sa tobom, da trpi tvoje komentare, da možda ona razmišlja šta je s mojim roditeljima, da li kako šta. Ja mislim da ona jedva čeka da se suočava. Nemam osjećanja, ja sam iskreno zlo, kako kaže ona iz Zorice, ja nemam osjećanja. Ja sam ovo što vidite za stolom i mogu da budem još jača od ovoga. Mogu još više da uživam u ovome, kako Ana kaže. Jer ja nemam osjećanja. Kako oni kažu. Okej, hvala vam, devojke. Hajde da čujemo Zvezdana, Zvezdane. Čekam te da mi se...